prvo problem, evo, jedva smo našli selo, nema svetla, rupe su na putu. Kako to vam izgleda kao meštanki sela? Pa katastrofa, kako može da izgleda? Katastrofa. 30 godine ja živim u ovo selo, 30 godine smo lagani, lagani i ništa od toga. Pred glasanje su ni puštili ove lampionke, posle glasanje su odmah isključili. Upravo ti da. Sad kaže, čujem neku verziju, opština puštila za ovo selo, neki kaže 700.000, neki kaže 250.000. Ja bih želela kao žena i ovaj građanin ovog sela da vidim ko laže, ovde neko laže. Da li laže u opštinari ili laže naši seljani? Da imamo gde su te pare, kaže 250.000. Šta je urađeno za ovo selo za te 250.000, ako je opština puštila za ovo selo? Ništa u životu nismo dobili, ništa. A 7 km smo od Leskovac do ovde. Sramota. U vinu ljuljaške ima. Osvetlenja. Preko šumu u Slavujevce asfalt. A mi u 21. vek da nemamo asfalt ovde. Sramota. I svetlo. Nima svetlo, nima asfalt. Ništa nemamo. Ništa. Nismo pa šta dobili. Koliko kuće ima u Kukulovcu? Pa ima... oko 70, ali za kratko vreme će se mnoge kuće zatvore ovde u ovo selo. A koliko ima dece, otprilike? Pa ima i deca, da ti kažem. Pa i ljudi se boje više i da čuvam. Ja sam čuvala 4, a sad po jedno, 2, nema. I to je na manjka. Kad bi malo više za decu mislili, možda bi više ljudi i čuvali. A sad očuvam jedno i nema više mogućnost. Dobra, da li očekujete da će u predizbornoj kampanji bar da vam napune ove rupe? Ma šta će mi rupe da mi pune, be asfalt da mi naprave? Rupe mi ne treba. A je li vam neko obećao? Već je došli 10 metara. Rade mesec dana, rade. A jel vam neko obećavao da ćete da dobijete asfalt? 28 godine, 38, ovde sve obećavam. Dokle prođe glasanje? Čim prođe glasanje, ništa, zaboravljeni smo. Od sveta smo isečeni, da ti kažem, ovde. Od sveta smo isečeni, sramota, 7 km smo od Leskovca. A šta su vam obećavali pred prošle izbore? Sve su ni obećavali. Pošto su ovde bili ponovljeni izbori, jel tako? I asfalt, i lampionke, i ljuljaške. Mnoge stvari su obećali, ništa od toga nisu ispunili. Sramota. Vodu, kanalizaciju. I to je nema. Imamo kontejner. Nov kontejner sad su doterali. Šta će mi njihov kontejner? Da sabiram pare. A što nemate osvetljenje ulično? Čim je prošlo glasanje, odmah su isključili. Odmah. Što mi je glasanje prošlo? Lampionke su ove počeli da gi kršem. Jako će, šta će mi? Kad je isključeno. Ćemo ćoravi u 21. vek. Samo ne lažem godinama, ništa nema, ništa. Sad ne želimo da primimo nikutije, ništa, celo selo se slaže, nema nikutije, ništa. Neće ni me glasati. Nema glasati. Jel oni ne varam da ti kažem 20 i kusur godine kako sam ja ovde, oni ne sve varam. Pa mi nismo budale u ovoj selo. Ako mislim da smo budale, direktor bolnice, šeći ni dava stari prozori. Pa šta će mi, ili smo otpad ovde, pa stari prozori ću mu ja primat. Šta će mi meni njegovi stari prozori? Novi da ture za školu, imamo decu, to je budućnost Srbije, deca. Deca. A sad ko je stari prozori, što skinaja, za godinu dana se služili, skinuja, daj na Kukulovce, pa mi ne smo deponija. Asfalt tražimo. Inači, nema kutije, nema glasanje. Toliko od mene. Koji su zapravo ključni problemi vama ovde? Ključni problemi su, ljudi su, jeste obećeno mi je, asfalt je obećen posle izbora, međutim to se nije desilo, u svakom slučaju projekti su u toku, rade se, obećeno je sada posle izbora da će se uraditi projekti i za uličnu rasvetu i za asfalt, ali to ne može da bude u ovom kratkom roku dok budu izbori i tako. Dobro, ali imali su 4 godine da to urade? Ja vas potpuno razumeli, tako su... Tako su vam rekli? Da, rekli su da zbog ove korone i zbog ovo nisu mogli da postignu ljudi i sami znate da su i bolnice tako... A ko vam je to rekao? Ko je to rekao da će posle izbora da bude? Lično, gradonačelnik, lično je on dao dozvolu da se uradi asfalt kroz Kukulovce i dao nam obaveštenje da i projekt se radi u toku je i za asfalt i za uličnu rasvetu. A što nije došao gradonačelnik ono veče kad su ga pravili? Hvala. Izbor. Ponovljene što su bile samo 3 mjeseca zajednice u Srbiji. Molili smo nas
ovako su dolazili. Svaki dan su dolazili, molili su nas na kući da glasamo, da izađemo. Ko nije imao lične karte, vozili se ga u gradu, da izvadi lične karte, sve o trošku opštine, prevoz napred, nazad i da uspe glasanje da bi oni svoje greške pokrili. To je tako bilo. I sve su obećavali. Tad su pustili svetlo da bi ga posle isključili. Razlog, nije bilo projekta, nije bilo. Pa kako ste onda mogli da ih pustite? Jel neko odgovarao za to da se, kao ja da se sad na divlje priključim, na struju? I ne može. Pa šta je to jedan papir da se napiše dozvola ili bilo šta, ja nisam... A ko je dolazio? Ko vas je molio i obećavao sve? Svi su dolazili iz opštine, ja ih ne poznajem. Opštinari. Znači vlast je dolazila. Pa, da. Ljudi koji su na vlasti, pa neće da dolaze valjda drugi. Da. I sve su obećavali. I to. Su rekli su, kratko je sad vreme, ne može, posle izbora. Znači to je, treba se radi, jeste, mi smo razumeli i to. I čekajte, ovde je... I dobili su 100%, da kažem. I izlaznost i, mislim, to je zanimarljivo malo, što nije glasalo možda, to je neki sitan procen. Ne znam tačno. Da, i šta će sada bude? Pa ništa, šta će biti, bit će. Hoćete sada da glasate? Pa koga više da glasamo? Čemu svrha glasanja? Oni kažu isto za svetla, to grad plaća, ja razumem, grad, ali odakle gradu pare, to mi plaćamo narod. Ali jedni imaju, jedni nemaju. Mi nemamo, a ovi drugi svuda prođite imaju. I šta onda mi, znači mi ne plaćamo porez, ispada ništa. Pa sve nam se to odbije kroz PDV i gorivo i kroz registracije. Pa rupe su, ono veće kad smo imali, došli, sutra nam onda da ih karpe. A do to nismo mogli da dođe. I to je, šta drugo? Ono, kad ste zvali gradonačelnika da dođe? Što su obećavali da uradi. A kad ste zvali da dođe gradonačelnik? Neko je rekao? Par dana, ne znam. Kad, koji dan beše? Mi ne radimo u firmu, mi sve subote i nedelja. Da. Kako se zovete? Mića Anđelković. Mića Anđelković. Dobro, hvala. I što bi još ljudi bilo, neki puno ne smeju da dođu. Jer će imati problema na poslu, to znate. Odlično. Da, ali dobro, vi se ovde ne borite za protiv vlasti, nego zapravo želite da vam uradi ono što ste obećali. Ne vlast, mi, kako, pa mi smo glasali njih sa 100%. Mi nismo da menjamo vlast, nego da nam urade ono što su obećali. Samo to tražim, ništa više. Kad mi je bilo gusto, mi smo mi izašli u susret. E sad, oni nek odrade to što su obećali. Ako ne, onda zašto glasamo kad... Ništa ne može da dobije. Nema svrhe onda glasa. Hvala. Za nas, mislim. Dobro, a šta će da se desi ako oni recimo nasipaju ovaj put kroz selo? Da li će to da vas ubedi možda? To su radili više puta, ali padne dve kiši gotovo. To nije rešenje. Što ne nasipu u grad, nego asfalt. Po tri put ga skida, turav drugi. Prave fontanu, skinušenu, šta je ono s metalo kod robne kuće. Za to ima para i korona može da se radi sve, samo za nas ne može. I šta će onda da prave? Prave par. Mislim, samo se peru pare. Tako je. Tako je! Nema šta. Nekom ne radim sad, kad sam radio, možda sam se ja bojao da pričam. I ja kad sam, imao sam neprijatnosti u firmu, uvijek je ta politika. Ne samo kod ovih. A gde radite? Radio sam nekada tamo. Nevena. Zato. I išao sam ja, eto, uvek neki opozicionar ispada, nisam ja sad protiv njega, svaka čast da dođe Vučić. Ja Vučić kažem, koliko ima energije i koliko radi, ja mu se divim i poštujem. Samo treba neko ko hoće da radi. Žabe neko dođe i samo da dođe da se slika i da obećava i ništa. On radi, ali on ne može u svaku mesnu zajednicu da dođe. On to da vidi šta se radi, ja mislim da bi ne bi tako bilo. Mislim da stvarno tako. Dobro, hvala. Poštovani građani Leskovca, poštovani građani Republike Srbije, ovde se nalazimo samo iz jednog razloga, a taj razlog je izbori 2017. godine. To su bili ponovljeni izbori za predsednika Republike Srbije, gde je gospodin Aleksandar Vučić dobio 95,67%. Na tim izborima je nama obećano da ćemo dobiti uličnu rasvetu,
asfalt, kanalizaciju, dvorište za decu, to jest igralište, na kraju ništa nismo dobili. Poštovani, evo obraćam se direktno gospodinu Aleksandru Vučiću. Poštovani Aleksandre Vučiću, imali ste priliku da vidite decu koju je ova novinarka slikala i snimila. Da li su to vaša deca? Čije su to deca? Za koju decu se vi borite, gospodine Aleksandre Vučiću, kada kažete i kada imate slogan za našu decu? Da li naša deca treba da žive u mraku? Da li naša deca treba da piju zdravu pijaću vodu? Da li naša deca treba da imaju normalnu školu? Da li naša deca treba da imaju normalno igralište? Da li meštani sela Kukolovca treba da imaju normalne uslove za život? Naravno, nemamo ništa od toga. Gospodine Aleksandre Vučiću, kada budete u buduće stavili slogan za našu decu, samo neka vam prođe kroz glavu čija su to deca. Da li su to vaša deca, ili su to naša deca, ili su to deca Kukolovca, Šišinca, Leskovca, Beograda, cele Srbije. Na kraju, šaljemo poruku odavde iz Kukolovca svim političarima i onima koji su bili pre i onima koji su na vlasti i onima koji će doći na vlast. Vi nemate moć. Jedinu moć ima narod. Na predstojićim izborima ovaj narod u Kukolovcu vam neće dati moć. Neće dati moć, pardon. Zato što vi, političari, zavisite od nas, a ne mi od vas. Moć je u narodu. Živeo narod. Gospodine predsjedniče, kao što vi kažete, živela Srbija. Hvala vam. Evo ja dobro došao sam da vidim šta vas uči. Dobar dan. Dobar dan, poštovani. Uči vam svoj put. Dobro.
E sad, kad se radi put, sad kad se radi put, doći da vidim, obavljeno, mora da će, treba će uradi kanal, da čiste kanal i da kosite. Čistite kanale, svi da čiste kanale, kroz njega nam se put, sačuvo je da voda ide u kanal, da ne uplopa. Ovo sve tamo kako dolazi, vrstka se, propala za čiste kanale. Da kosite kravu, da dovoljno kosite pola na njih. I sad da izađete jedna glasa. Da. E, to! Hoću ja da se počinu. Dobreš, Jeka Pokradelica, neka dođe Jeka Pokradelica, neka se stvari. Neka dođu i kuzu mere i neka posla došli, to mogu završiti njih za 7 do 10 dana. Dobro, to da vam uradimo tu 3 metra. Da, nema 3 metra, a ovdje, ovdje nema 3 metra, ovdje koliko ima? Ima, ima, ima. Dobro, ali ću gledati da imate neko ovdje bankire. Bankire i tu. Četiri metra. Znači, ne znači, ne znači, ne znači, ne znači. Vi šta, sve što govorite peti? Sa razumi ljudi, nema šta mogu. Da. Hvala vam puno. Ima zašta. Doći ćemo u slavni put. Da popijemo po neku rakiju. Da, ovo. Organizirat ćemo se mi. Pozdravljam se. Trubaci, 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 truba